Dragane, ovde ima puno dece, vidim, iz raznih zemalja. Možete li da mi objasnite o kakvom je kampu reč i tako? Ovo je jedan deo koji je nastavak neke naše osnove koju smo tiho gradili, ne prikazujući više godina. Znači, osnova teniskog kluba Drill je prvo domaći tenis i razvoj domaćih igrača i onda na osnovu rezultata koje smo sa njima postigli, znači prisustvo stranih igrača i strane dece, ali u principu nije cilj naš da oni budu u većini, nego da imaju osnov u predstavljanju našeg tenisa i onoga što je u svetu poznato. Znači, da vidim da i naša deca sa njima treniraju. Kako da ne? Pa, mislim, u principu, ono što mi radimo nije kad dođu, ne znam ni ja, iz nekih zemalja, iz Kine i tako dalje, da oni budu u većini. Znači, naših igrača treba da bude preko 50%, znači 60-70% u odnosu na strane igrače. I to je ono što je osnov. Da, pričat ćemo i sa njima. Tako je, tako je. I mi smo to sad počeli redovno da predstavljamo i u Beogradu. E, imamo, na primjer, najmanje 4 puta godišnje ovaj kamp, pored Zlatibora, koji je 50 dana. Ali od iduće godine planiramo da bude konstantno prisustvo i od ove godine početak stranaca. Znači, u okviru njihovih i raspusta i tako dalje, i slobodnog vremena i opredeljenja ka tenisu. A koliko su ova deca ovde u Beogradu u Drillu? Oni su, pa imamo Australijanca koji je, na primjer, 2 meseca, to je interesantno. On je bio i na Zlatiboru? Ne, on nije bio na Zlatiboru, on je došao u Beograd. Aha. A ova deca su bila na Zlatiboru nekih 20 dana i sada dolaze 3 puta godišnje radi daljeg usavršavanja, jer su se vratili, dobili povratnu informaciju. Važno da se vraćaju. Znači e, da im tako je. Da. Ne, interesantno je da kažu da su tamo, na primer, one s kojima su igrali pre kampa, da su, igrali ravnopravno sa njima. Kad su se vratili, sva deca su konstatovali napredak. I u principu od njihovih sada drugara imamo veliku zainteresovanost za iduću godinu. Ono, to je znači od usta do usta reklama, što bi se reklo, najbolje. Oni su bili kao druga ekipa, sad su ušli u prvu ekipu. Oni koji su bili, na primjer, prva ekipa, sad su pobedili sve u svojim zemljama. I to je odlično, da, dobro i za naše, i za naše trenere i za klub da napreduje, kako bih rekao, a njima je verovatno jeftinije nego i u svojim zemljama. Tako je. Vi znate da smo mi počeli, ja sam počeo i ovaj klubski deo kao tenis tenis program, znači decu od 7-8-9 godina. Da, da. Ali pretpostavljam da se tada mislilo da smo mi stručni samo za taj dečji tenis. Znači, u principu, teniski klub Drill ima i licencu i licencirane trenere za sve nivoe tenisa. Znači, sad, to je, da. Znam da ove godine stvarno imate i puno novih trenera i puno nove dece. Jel možete ukratko da kažete za naše posetioce šta je to što je ove godine najvažnije od tih novosti? Mislim da kažem, znači, to dovođenje jednog stručnog tima sa i Veljkom i Slobom Barjaktarević, i Barjaktarević, da, tako je, i Sloba Ranković, tako je, i sa Reljom, Relja Dulić. Mislim, mi u principu ne želimo da kažemo da smo klub koji se bavi profesionalnim tenisom, a da to bude jedna osoba, što je često slučaj da neko ima jednog trenera. Znači, mi smatramo da treba biti puno kolega, i u principu da oni mogu da igraju, da bi dalje nastavili. Jer ono što smo postigli, to je da, mislim, pretpostavljam i da znate, da taj veći deo sa tenisa je tu kod nas, našeg pionirskog tenisa. I da mnogi i koji se ne vode ovde, sarađuju sa nama, to jest dolaze par puta nedelje. Ali, zato što ima, da, puno dece, tako, i mogu puno da sparinguju. Tako da, je. Da, i ono što mi predstavljamo, što, mislim, ja se sećam reči oca Ane Ivanović, Dragane, trebalo bi da napravimo intervju u kome treba da kažemo i da pozovete nas, koji smo roditelji profesionalnih tenisera, što bi sva deca želela da budu, da oni vide da su deca nastale iz klubskog tenisa, ne iz individualnih časova. Da, da, da. Baš je Janko govorio,
pre desetak dana o tome, da govori o klubu AS, kako se tamo radilo. To je AS i Drill, su bili taj privatni deo, Partizan i Zvezda društveni. On je baš rekao da je postala ta pripadnost klubu kod Sejada Drviševića. Tako, tako. E pa to su ta četiri kluba koja su osnov bili tog nekog ranih tenisa. E sad je to malo se promenilo i mnogi klubovi su u problemima. E sad vidim da Drill stvarno lepo se razvija i raste dok možda čak većina drugih klubova u Srbiji opada. Da vam kažem, mislim, struka je tu presuda. Mi smo klub koji u principu nema rekreaciju, on je otvoren od ujutru do uveče, onda mi smo se prilagodili savremenom životu. Deca igraju i idu u škole, uglavnom stalno pre podne, to su privatne škole. Znači, naši trenici su do 10 uveče. Druga stvar, mi smo uveli ono što je svima potrebno u okviru kluba, imamo dva fitnesa. E da, to ćemo isto snimiti. Videti, da. Tako je. Znači, ali to nije samo predviđeno za takmičare, nego je predviđeno za sve, počev od škole tenisa. Jer ono što deca nemaju, nemaju motoriku. A ta motorika ne treba se dobije kad je neko junior, nego mora da se razvije do juniora i da bude kompletiran. Vi ste prošli put kad smo pričali pre 6-7 meseci baš istakli da vam je cilj ekipni tenis i da zapravo neki timski duh, bitno je da postoji u klubu i vidim da klub zaista učestvuje na svim važnim takmičenjima, na svim ekipnim zapravo takmičenjima. Da li ste zadovoljni kako je to ove godine išlo i uopšte koliko deca vole da igraju za Drill? Deca obožavaju da igraju. Da, ja vidim da oni i majice nose. Razumete, tako je. Zato što ja sam im rekao, mi idemo tamo da se družimo, posle toga da sednemo negde zajedno u restoran i znači da li ćemo pobediti ili ne. Normalno da je lepo da pobedimo. Ali mi, to je prva, druga godina. Znači, tek posle nekog vremena rezultati će doći. Ali ono što je bitno, mi hoćemo da ih naučimo da međusobno sarađuju. I to je nešto što nama treba, jer deca ne treba da igraju samo s trenerom, a da nemaju partnersku igru. Ono što smo mi postigli i što postižemo sada, da bez obzira što je neko izgubio od svog klubskog druga, pošto je dosta dece iz ovog kluba koje međusobno igraju na turnirima i neko nekog pobedi. Kada se Bojan vrati... Bojan i Mihajlo često u finalu igraju. Tu nam je sad i Malbaša, znači mnogi koji u stvari nisu ni registrovani ovde, igraju. Da, i puno devojčica dobrih. Tako je. Znači, šta je poenta? Oni su shvatili da su se okupili radi njihovog napretka do Futuresa. Što je, ja sam osnivač Futuresa u bivšoj Jugoslaviji i sad u Srbiji, i to mi planiramo već tokom iduće godine da se uključujemo. Znači, mi želimo da ova deca imaju svoj krajnji cilj, a krajnji cilj je tako profesionalni igrač. Ali ne bilo odakle, nego stvoren kod nas u klubu da, i doveden do tog je, nivoa. Da, moguće i za roditelje da plate ipak, jer ne mogu u zapadnoj Evropi ili na nekoj akademiji, to je dostupno samo nekima, samo retkim. Pa kako ne, ali da vam kažem, znači ta cena je naroče i kod nas velika ako vi hoćete da sami vas trener vodi. Ali ovo što smo mi postigli, to znači ne mora da košta. Da ima, znači, i dosta grupnih treninga. Mora. Znači, ali mi moramo da ih motivišemo i to ćemo uraditi. To je naredni, to je sistem nagrađivanja igrača. Znači, ko iz tog rada sebe podigne, mislim, vi u školi nemate da jedan profesor ima jednog studenta, ali će fakultet nagraditi. Tako ćemo mi svakoga nagraditi, a on ne treba da nauči igrajući sa trenerom, nego treba da prikaže treneru da je došao do nekog svog nivoa. Znači, uloga, naročito u juniorskom tenisu, trener igra sa igračem koji je sposoban za samostalno izvršenje zadataka. To znači, on mu kaže šta treba da radi, a ovaj to mora bude spreman da radi. Verovatno, kako je stariji, sve u većoj meri to važi. Tako je. Eto, pričat ćemo. I nama, baš to što ste pomenuli, Tipsarevića, znači, ja se nadam da će par mesta u Beogradu napraviti tu bazu koja je mnogo šira i mnogo drugačija. Da, ima gde se stvarno i lepo radi, ima dosta dece, da.
Tako je. Tako da, ja nadamo se da će sve to dati kako bih rekao, podići kvalitet na ukupnom nivou. Da, tako je. I ono što je veoma važno reći, to je vaša uloga. Je li vaš način prisustovanja, ja sam na ekipnom baš kad sam bio, da, vidio kako ste ušli. Uvijek, ja gledam da ispratimo što više. E to, znači taj entuzijazam zajednički će podići ta mesta u tenisu. Da, da se ta deca vide i, da, nema na čemu. Pratit ćemo i gledamo sada i decu i pričat ćemo i sa njima. Tako je, hvala.